Meni je ovo ispunjenje sna, igram za Srbiju, predstavljam Srbiju i to u Moskvi, u Rusiji, majka Rusija. Sada izlazimo na teren, igramo protiv Nemaca. Ovo nam je druga utakmica danas sa Nemcima. I Nemci, standardno jaka ekipa, sa Englezima smo igrali prvo, izgubili smo 3:0, ali najbitnije je da je moral u ekipi još na većem nivou nego što je bio pred sam polazak na ovo svetsko prvenstvo. Sad ćemo dati sve od sebe, atmosfera je fenomenalna, svi su raspoloženi u timu. Stvarno mislim da smo predstavili Srbiju na najbolji mogući način, dali smo i više od 100% naših mogućnosti, ovo je nama prva godina ovde, dok sve ostale reprezentacije su već više od 4-5 godina zajedno i znaju već kako sve to funkcioniše, ali mislim da smo mi ovde pravi tim, super atmosfera i mislim da će nas zvati i sledeće godine i da će naša reprezentacija izgledati sve bolje i bolje u tom nekom sportskom, to jest fudbalskom smislu. Ovde je zaista divno, mislim, mi smo ovde, mi jesmo bratska zemlja zaista sa Rusijom, ja nikad nisam bio u Rusiji do sada. Čuo sam priče da nas oni gledaju kao braću i zaista tako i jeste, gde god na ulici vide naš grb Srbi ili prepoznaju srpski naglasak, oni kažu Srbi braća i tako da je to zaista nije floskula, nego je to zaista istina. Imamo mnogo pesama koje su nastale ovde, jedno od njih biće snimljeni spot, vidjet ćete. Hvala ti ekipo, svaki dan bi s tobom na pivo išao ja. Hvala. Ja bih sada pozdravio samo slušalce Radija S i pozdrav veliki za Kevu i Stevu.